Igora sam očekivao više. Od Igora sam očekivao više. I Benio skida stvar. Pa penal! Pa penal! Penal! Čist, evo, hvatio ga za ruku. Oj, penal! Povratno. Ja. Jebe me, mamu. Dobro, dobro, igraj! Gradi se, gradi se. Korner. Ne možete tu. Alo, sudija. Sad žari sad. Ja to znam.
Nije lepo, nije. So what? A nemojmo šaljati, viš da ne znam. Ne!
Dobro za nas. Sad mi gola. Šta je ovaj? Idi Nino. Idi Nino. Nije crni. Dam mu noge mu daj. Dobro Igor, igraj bre. Idi Nino. Odlično, ajmo sad. Dobro je potpuno. Dobro je! Opizije. Dobro je, to je tako. Bravo, dobro je! To je tako. Dobro, gotovo. Desi. Dobro je nam. Idi Nino. Sad ga izbaci. Ja, mekša. Idi. Dobro je. Ajde, gotovo. Idi Nino, to je. Idi Nino. Leđima. Dobro je, može. Može. Samo na stranu. Ovdje na stranu da bude. Polako. Ej, trče kao na... Ne može ništa. Sam si Danilo. Evo je. Ajmo Igore. Rođe mu Nino. Dobro je. Dobro je, ne može. Staraj dalje. Pa Dobro je, ajde bre, čutmo. 10 šansi ste stvorili. 3 gola. Ajde. Prva! Baci samo! Idi Nino, krij mu se. Bravo. Odlično. Bravo, Parma, ajmo! Odigraj mu, produži mu. Daj mu, gospod. Odigraj. Okej,
Odlično. Bravo, bravo Danilo. Odlično. Igra. Sad gađaj sad. Jo, pa imaš. Bravo Danilo, bravo. Bravo Danilo. Da, ti lakše sad u pičku mati. Snimio sam je ovo će na YouTube. Pa da, dobro za... odlično. Danilo opet. Danilo gleda, razmišlja.